I pozdrav svima i dobrodošli u novi video. Dakle, sreća vam pre svega nova godina i praznici svi koji slede i koji su prošli. Danas ćemo malo pričati o vestima koje se dešavaju trenutno u tech svetu. Naravno, iako nisam kući, malo smo onako home edition ovde, ali nećemo ništa propustiti. Sponzor današnjih videa je dobro poznati SCD Key website na kome možete kupiti Windows ključeve jako povoljno. Potrebno je samo da potražite verziju Windowsa koja vas zanima. Ja ću Windows 10, kliknite na Buy, zatim unesete kupon kod SKBK kako biste ostvarili dodatni popust. Nakon svake kupovine ostvarujete i bonus poene koje možete koristiti za još veći popust. Nakon ovoga možete tokom instalacije uneti kod kako biste aktivirali Windows ili ga možete aktivirati kroz operativni sistem. Prva stvar, Galaxy AI. Dakle, vi znate da svakog januara mi imamo najavu za novu Samsung seriju. Ovoga puta to je S24 serija. Dakle, očekujemo S24, S24 Ultra i možda još bude nekih iznenađenja. Ta iznenađenja će se izgleda odnositi na AI, jer ono što Samsung najavljuje, izbacuje par reklamica, možete vidjeti na Samsungovom YouTube kanalu, imate informacije bukvalno samo o Galaxy AI. I piše da to stiže. Šta je to i tako dalje, da li su konačno napravili od Bixby-a nešto, moguće je, ali Galaxy AI stiže. Verovatno će to biti neki, po meni, asistent koji je integrisan u S24 seriju i šta će raditi, šta će moći, šta će vam omogućiti, tek ćemo vidjeti 17. januara. Ali da kažemo, prvi veliki događaj svake godine je svakako nova S24 serija, pa ispratit ćemo i to. Sa druge strane, Steam nam je otkrio igrice koje se najviše prodaju, najviše im zarađuju. Nisu oni 100% objasnili na osnovu čega i da li možda konkretne brojke, ali poređano je u nekoliko kategorija, od 1. do 12. mesta im je Platinum tier igara. Dakle, tu spadaju Destiny 2, Starfield, Counter-Strike 2, PUBG, Apex Legends, Dota 2 i tako dalje, Cyberpunk je čak tu, Baldur's Gate, dakle igre koje su im napravile najviše para, koje se generalno najviše igraju itd. itd. Pa onda imate Gold level, Silver, znači ima puno tu različitih igara, na primjer u Goldu je i Resident Evil 4, Red Dead Redemption 2, FIFA i slično. E sad, druga vest koja stiže iz Steama je možda malo zabrinjavajuća za neke, ali verujem da je taj broj ljudi jako mali. Dakle, ono što su najavili da nema više podrške za Windows 7, 8 i 8.1, dakle kraj je konačno stigao, da nećete više imati ni security patchove, bukvalno nikakav update više od ove godine. Generalno to nije veliki problem, vi ako pogledate ovde statistiku koji Windows se najviše koristi, Windows 10 53%, Windows 11 42%. A ovi ostali sedmica, osmica itd. nemaju sve skupa možda ni jedan ceo procenat. Tako da neće uticati previše na stare korisnike, ali je to čisto da znate ako ste neki od ovih korisnika, vaše vreme na Steamu se polako završava. To ne znači da vam neće raditi Steam, radit će, ali možda će se desiti da recimo neka igra traži da imate najnoviju verziju Steama, inače recimo neće da radi. Takve stvari mogu da se dese i na taj način bukvalno vas teraju da upgradeujete vaš PC, da li hardverski, ali pre svega što se tiče softvera, a verujem da ako imate Windows 7, vrlo često je to razlog zato što nemate dovoljno jak PC za Windows 10, iako nisu velike neke razlike u zahtevnosti. I kad smo kod tog teranja ljudi na nove operativne sisteme, istraživači kažu da prelazak na Windows 11, da sva ona ograničenja i zahtevi koje Windows 11 traži, da će zbog toga oko 240 miliona kompjutera praktično završiti na smetlištu, što je ono cena napretka, jel te? Ja iskreno nisam veliki ljubitelj ovakvog nasilnog prelaženja na novi operativni sistem, jer vi možete imati potpuno sposoban PC i sad zbog jedne stvari koje oni znaju, Microsoft zna koja stvar će naterati ljude da pređu na novi Windows, uglavnom su to neke fore zarad vaše bezbednosti, jel te?
I onda ljudi zbog te bezbednosti, pošto se tako to najviše gura, dakle nećete moći da imate jednostavno stari PC jer on nema tu funkciju koju morate imati za Windows 11 i slično. Tako da nažalost približava se kraj Windowsu 10 i izgleda se gura Windows 11, a uskoro će stići i 12-ica. Za 12-icu smo već pričali da je generalno cilj da se pogura AI. Ono što je također zanimljivo u svetu pametnih telefona je da Apple i dalje drži ono što je najbitnije, a to je premium segment. Svi žele da budu premium segment i da budu dominantni upravo tu, jer tu je najviše novca. Tako da, apsolutno dominantan Apple u tom segmentu, 71%. I mislim da ovo Apple ne bi menjalo ni za šta, jer apsolutno najveća marža profita je u premium uređajima. Tu se podrazumevaju uređaj od $600+, pošto Apple i nemate neke uređaje od $600, uglavnom je to oko 1000, Apple apsolutno dominira tu. Naravno, nije dobro je dominacija jednog brenda, ali jednostavno kupci kupuju iPhone, pogotovo ovi što imaju više para, jednostavno idu na iPhone, nekome je statusni simbol, nekom je zbog ekosistema, nekome je zbog ukupnog kvaliteta itd. Svako ima različite razloge zašto to radi, ali svakako je činjenica da je Apple ovde apsolutno dominantan i činjenica je da bi svaki drugi brand sve dao da bude u ovoj poziciji, jer opet marža profita na premiumu je najveća. Tako da, eto drugari, to je to što je ovog prvog videa u ovoj novoj godini, a nastavit ćemo uskoro i sa vlogovima, koga to zanima, tako da možete da pratite, to vam je to, živi bili, ostavite like, pa se vidimo u sledećem klipu.